Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas sam rešila da pripremam jednu zaista lepu, finu domaću pitu sa domaćim korama. Kako je Leta priprema, ostanite sa mnom do kraja poštovani moji i vidjet ćete. Idemo sa radom. Biće nam potrebno oko 850 g brašna, negde oko 450 do 500 ml mlake vode, zatim 125 ml ulja, jedna ravna kašičica sirćeta i jedna supena kašika soli. E, krećem odmah sa radom, tako što ću odmah ubaciti mlaku vodu. Evo, sve sam sipala. U istu dodajem sirće, so, promešat ću to sada. Malo. Dodat ću i 125 ml ulja. I na kraju brašno. Postepeno, polako, pa ćemo na kraju krenuti da mesimo sa rukom. I evo, testo sam izvadila iz činije i sada ću ga lagano preraditi, zatim vratiti u činiju i ostaviti nekih 10 minuta da se testo odmori. Testo se, kao što ste vidjeli, lako i brzo mesi. Sada ću ga prekriti krpom i neka stoji nekih 10 do 15 minuta i posle nastavljamo sa radom. I, poštovani moji, testo je odstajalo 10 minuta. Uzimam brašno, stavit ću gde je radna površina. Izbacit ću testo. Evo ga. I sada ću ovo testo preseći u nekih 12 malih komadića. I evo, sada ću svaki ovaj deo malo premesiti u lepu, finu, zgodnu jufkicu. I sada, kada sam podelila testo na 12 jednakih, približno jednakih jufkica, sada ću poklopiti i ostaviti također jedno 10 minuta da se malo odmore. I nakon 10 minuta uzimam sada jednu po jednu, da kažem, ovu jufkicu, pre toga brašno, obavezno, tako, i razvijamo male, da kažem, kružiće. I evo, poštovani moji, kao što vidite, ovde imam dva podeljena testa, da kažem. Razvila sam, ovde imam 6 ukupno, a ovde 5 ovih malih, da kažem, loptica koje sam razvila. Sada ću uzeti ponovo brašno. Tako. I uzeti sve ovo sada, ovaj prvi deo. I oplagijom krenuti da razvijam kore.
E, pošto ja ovdje imam, da kažem, manji mi je radni prostor dok radim, ja ću sad ovu prvu koru uzeti i ubaciti ovdje u ovu vatrostanu činiju. Tako. I tu ću naneti, ovdje imam tačno 350 grama sira i stavila sam 2 cijela jajeta. Nećemo previše stavljati, svuda pomalo. I dodat ću i malo rastopljenog maslaca ili putera. Idemo sada sa drugom korom. Znači, lagano. Možete mu malo ide, kužvamo, ništa nije tu problem. Tako. Maslac. Pa zatim fil. Tako. Pa ponovo kora, koje su, kao što vidite, tanke, baš su se lijepo razlistale i odvojale, kao što ste mogli da vidite. Znači, ponovo maslac, pa ponovo fil. Kore ste vidjeli kako se, znači, lako razvijaju, ne treba tu neka, ne znam, nije mustra. I ovako sve ređemo dok imamo koru. I evo, polako privodimo kraju, pito je još malo pa je spremna da se peče. Rerno sam uključila na 200 stepeni i evo, ostalo je još par ovih. Znači, opet kora do ovako, tako, pa onda malo topljenog maslaca, tako, hopla, mekano je testo, testo je jako lepo, pa onda fil, tako, malo ćemo ovako svuda po kori, tako, pa onda ponovo idemo, evo je, ovo je, sad ću vam reći, osma po redu i nju sada stavimo preko, hopla, eto tako, pa ponovo maslac. I svako, maslac, fil, još ove dve i to je to. Znači, ništa komplikovano, jako lepo. Evo ja sedim i radim. Bitno je da rernu odmah sada uključimo. Ja sam ju uključila, ona se greje. E, sada uzimam nož i sečem pitu u kocke. I pre nego što krenem pitu da pečem, znači rena se dobro ugrela na 200 stepeni, pitu ću da pečem nekih 30 do 35 minuta. Još nam je ostalo da je prelijem sa 100 ml mlijeka. I dragi moji, kada nam se pita ispeče, vidimo se na degustaciji.
I evo, dragi moji, nakon tačno 35 minuta pita se ova domaća sa domaćim korama se ispekla, zaista je mirišljava, mekana je, mogu vam reći, evo i sami vidite kao duša. Miriše, miriše, lepota jedna. Ništa nije toliko zahtevno, zaista se lako pravi, pa ako poželite, poštovani moji, evo vam recepta za ovakvu divnu, divnu pitu. Ona je još uvek, kao po običaju, kod mene vrelo sve to. Evo je pita, znači Milina od pite, puna je fila, fantastična je, zaista sve pohvale za ovakvu pitu. Spustit ću evo da je tanjir, izvući ću još jedno pečenjce. Mnogo je lepa pita, stvarno nema ništa bez domaćih kora, da ja vam kažem. Pogledajte, stvarno vidite. Pita jedno. Uz čašu jogurta, kiselog mlijeka ili šta već, zaista nestalo. Baš sam se oduševila, mogu vam reći da se brzo pravi. I evo, još jedna pečenjce, toliko od mene, poštovani moji. Još je vruća, pa probala bih, ali previše vrela. Vidi se, na oko možete da vidite da je zaista jako lepa, toliko od mene. Ako želite, vi zapratite kanal Letnja kuhinja, potpuno je besplatno, poštovani moji. Lajkujte, komentarišite, šerujte, delite vašim prijateljima. Leta pozdravlja se moje drage prijateljice, od srca vam hvala na svemu, pozdrav za sve moje pratioce. I do nekog sljedećeg viđenja, Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao, ljubim vas!